Četiri spice kumpije, shvati kako moje patike u ovoj ruke. Ne bi mogao da nosiš, brate, nosiš te pačeke. Ali vidi izgleda ko da prosiš, što zato gledi po moje modi. Kako znam da uklopim boje, kako znam vas, brate, znate šta vas loši ti stoji. Shvati kako imaš jatku, no ja biti ne možeš da furaš ovo marku. Stojiš u fake Nike-u. I shvati kako kažem, lagano to zavaljam. Ima da se zabrinem, ako ne mogu da dobro da zaginem i zaradim. Zagasam, brate, dođem ovde s bojama, kunem se kao Arafat. Zato ne možeš da mi se približiš, da ti možeš samo ovo, samo da mi prividiš. Kako, brate, uvek dođem kada hodam, namirišem se sa Gucci-ama, fučkavac mi Jordan. I tako dobro ovo ide, kako sam tam ove rime. I shvati kako svakom bojem ja otkinem, konite Sabine. Shvati kada šinem, sve boje moje zavrtete u visine. Oh, oh, oh! Jesi kremen? Idemo. Jeste ljudi šta ima, vidite kakav stil ovaj ima lima. Brate, šta da ti kažem, nije nešto loše. Brate, dođe vamo da osjetiš taj kroši koji mogu da ti predstavi. Mi smo, brate, ovde stari reperi, Nike patike, brate, uopšte se ne sviđaju. Sa takve grade, po gradu se ne viđaju. Treša ti je loša, brate, ono fake. I uopšte ne vičiš kao da si Drake. Nike Air, ono, plave boje. U fazonu, brate, ja sam svake boje, lepo stoje. A, ne znam koje se boje, brate, moje rime samo se množe, o Bože, kakav ovaj stil dečko ima. Brate, vidim da mnogo se prima. Ovde, brate, baš je vruće, mora stignem jako, brate, ostao sam kod kuće.